Dobar dan, dobrodošli na ovaj video. Moje ime je Danijela, dobrodošli na moj kanal. Na ovom kanalu pričamo o temama poput elegancije, poput buntona, toga kako malo da radimo na sebi. Ukoliko su to teme koje vas zanimaju, obavezno se subscribeujte na kanal. Inače, nisam neko ko puno obraća pažnju na druge ljude, međutim moram priznati sada kako radim ove videe za vas. Počela sam da obraćam pažnju na devojke, šta nose, kako se oblače. I onda sam primetila dosta devojaka koje pravi mnogo grešaka, koji ih čine onako da izgledaju jeftino, bez obzira da li su obukle onako neke skuplje stvari ili ne. I generalno primećujem da dosta žena ne vodi računa o nekim osnovnim stvarima o kojima svaka žena treba da vodi računa. Šta god da obučete, ukoliko neke od ovih grešaka pravite, mislim da ćete izgledati jeftino i ne baš reprezentativno kako biste mogli. Tako da, evo onako, da krenemo od nekih osnovnih stvari. Pre svega, kosa. Ukoliko vam je kosa prljava, ukoliko imate preterano veliki izrastak, dogradnju gde se vide oni, da kažemo, čvorovi, ukoliko imate iskrzale krajeve itd. Znači, devojke moraju da vode računa o kosi, ukoliko ste plavuša ili recimo imate na dogradnju, gledajte da kosu uvek redovno održavate. Takođe, devojke, molim vas, nemojte da idete sa prljavom i sa masnom kosom. Ja znam da često ne možete da stignete, ali čak i ako vam se desi, onda nekako vežite neku punđu, stavite onaj šampon za suvo pranje kose. Jednostavno nemojte da dozvolite da izađete na ulicu sa masnom kosom. Recimo isto još jedna stvar, onako koju vidim devojkama dosta da upropasti izgled, to je neka jeftina šnala. Uvek preizaberite gumicu za kosu ili ukoliko nosite šnale, onda izaberite nešto onako da deluje malo i prefinjenije i malo svedenije. Takođe, kada šnalu skinete, nemojte da je zakačite na torbu i onako da je držite zakačenu šnalu, uvek ubacite u torbu. Takođe, prejaka šminka tokom dana isto čini da izgledate jeftino. Previše pudera, previše senke, konturisanja, mnogo iscrtane obrve, prejak karmin. Za dnevnu varijantu uvek izaberite nešto što je prirodnije. Znači, stavite neki laganiji puder, vrlo malo maskare, stavite neki sjaj za usta. Mnogo vam je bolje uvek da imate negovanu kožu i da mnogo više uložite u negu kože, jer samim tim će vam trebati mnogo manje šminke. Treća stvar koja čini da izgledate previše jeftino, to je ukoliko imate nadogradnju trepavica ili svilene trepavice koje su onako preterano velike dužine, koje su previše guste, koje generalno izgledaju vrlo neprirodno. Ukoliko ste već izabrali da ih stavite, ipak uvek birajte neki malo prirodniji izgled. Naravno, uredni nokti. Ja često vidim, ja se potpuno zgrozim, devojke koje mažu nokte da idu sa iskrzalim lakom, da idu sa ispucalim noktima ili ukoliko imaju nadogradnju, vidite onako onu baš veliku razliku između njihovog nokta i nadogradnje. Znači, opet, ukoliko ne možete da idete redovno na korekcije, izaberite onda drugu varijantu, možda neki malo prirodniji izgled. Isto recimo sada dok je leto, vidim onako dosta da ove devojke ne vode računa ni o pedikiru. Znači, ukoliko nosite sandale, noge, apsolutno pete, moraju da vam budu sređene, znači minimum jednomesečno odradite sebi pedikir, ne morate da plaćate, znači sigurno možete da uradite i sami kući. Nemojte da stavite onako i 20 dana da nosite isti lak i da je on iskrzao, znači morate o izgledu ruku i nogu da uvek vodite računa ukoliko želite da delujete kao negovana žena. Sada onako nešto što se tiče garderobe, šta čini da izgledate jeftino, jeste loš izbor materijala. I ono što morate da vodite računa, a to ću se potruditi da uradim jedan video, jedan dan da idem malo po radnjama da vam pokažem, trudite se da birate materijale koji ne izgledaju jeftino. Znači, ja sad znam, ima onako puno nekih onih polijester varijanti, ali one su različite. Neki izgledaju bez veze, druge izgledaju sasvim pristojno. Tako da kada birate stvari koje kupujete, gledajte da materijal jednostavno na dodir i na izgled ne izgleda jeftino. Kada birate boju, ponovit ću, uvek je bolje onako da idete sa neutralnim bojama, krem, bela, crna, znači to uvek bolje izgleda nego neke drečave boje. Odlično uvek izgleda kada ste u jednom tonu, znači kada obučete sve crno ili kada obučete sve belo,
to izgleda onako vrlo elegantno, vrlo prefinjeno, tako da to vam je uvek proverana varijanta ukoliko želite da izgledate dobro. Još jedna stvar koja će svakako učiniti onako da izgledate jeftino, to je da nosite torbu koja nema formu, onako ove neke vrećaste torbe. Uvek ćete izgledati bolje i elegantnije ukoliko nosite čvrstu torbu, znači koja ima neku formu. Ona uvek bolje izgleda. Tako da eto, to su neke stvari, da kažemo, koju sam sad odmah mogla da se setim. I u principu uvek zapamtite da je nega i urednost, da kažemo, najbitnija stvar što se tiče žene. I ako kupite najobičniju stvar, haljinu recimo od 1000-1500 dinara, ako ste negovane, vi ćete izgledati dobro. Kada uložite u negu lica, ne treba vam mnogo jake šminke, nećete izgledati jeftino. Kada imate negovane pete, izgledat ćete mnogo bolje nego, na primjer, da kupite najskuplje sandale, a onda da imate neuredne pete. To je definitivno nešto na što biste trebali da stavite akcenat, šta treba da vam bude prioritet, a sve ovo ostalo je nekako onako usputno u smislu kakav stil imate i tako dalje, to je na drugom mjestu. Evo, nadam se da vam je video koristio, obavezno mi recite šta vi mislite, nemojte da zaboravite da lajkujete video da bi znala da li vam se dopao i nemojte da zaboravite da se subscribe-ujete na kanal ukoliko već niste. Tako da, puno pozdrava, pa se vidimo u sljedećem videu.